Dobar dan, dobrodošli u još jednu Rašinu kuhinju. Danas za vas nešto specijalno i interesantno. Nekako smo mi ovde u Srbiji na ovom podneblju poznati kao ljudi koji konzumiraju dosta mesa. Poznati smo kao ljudi koji vole dobru kobasicu. Međutim, malo nas ima dobrog mesara koji sprema vrhunsku kobaju. Zato ću ja danas sa vama da napravim našu kobasicu iz mesa koje možete da kupite u malo boljem marketu. Šta prvo radim? Ono što je najbitnije, kao što vidite, beli luk je tu. Čuli ste one razne priče, beli luk ovako, onako. Sigurno ste probali kobasicu, pa probate pa vam onako imate onu neku kiselinu, mučninu. Hoće to od mnogo začina. Pa onda kad probate pa vam se onako vraća na beli luk. Da se to ne bi desilo, evo šta ćete da uradite. To je početak pripreme naših domaćih kobasica. I da, odmah da vam kažem, ove kobasice nećemo stavljati u crevo. Ove kobasice ćemo da pripremimo od svežeg mesa na kačamaku. Peći ćemo ih odmah. A vi ako želite ipak da se malo zaigrate, pa da stavite ove kobasice u crevo, sačekat ćete 2 dana da ovo meso sazri, da se svi začini lepo sjedine i da jednostavno ova kobasica bude vaše najnovije i najomiljenije jelo. Evo, 3 čena belog luka, samo ću ovako da ga iscedim i stavljam u vodu. Ovakav beli luk, odnosno, ovo možete da uradite i veče pre. Ako ste planirali za nedeljni ručak domaću kobasicu, ovaj beli luk sa ovom vodicom odradite dan pre. Kod kobasica je bitna mera. Zato ću ja vama sve da pričam, a na kraju imat ćete to i da pročitate negdje. Ne može kobasica da bude dobra kobasica, mislim može, ali teško, ako nema u sebi veći procenat svinjetine. Ja ovdje imam svinjetinu, vidite da je lepa. Što mi kuvari volimo da kažemo, posna je. Slobodno može da bude i malo masnija. Nema ništa protiv. Evo, otprilike, idem sa 2/3 svinjskog mesa i 1/3 junećeg mesa. Što vam je otprilike ako pripremate za neku četvoročlanu porodicu, da vam skratim, pa bit će vam dosta tipa otprilike nekih 700 grama svinjetine i 300 grama junetine. Opet naglašavam, može da bude i junetina i svinjetina malo masnije, tako da ne morate mesara da molite da vam melje but, može to da bude i neka plećka, neki vrat, u stvari od vrata bi bilo savršeno. Prvo ćemo da sjedinimo meso. Da, i ovo je sitno mleveno. Ako volite krupnije, samo kažete vašem mesaru da vam jednom samelji. Ovo već miriše, a zamislite da ste ostavili preko noći, u frižideru naravno. Kad stavimo vodu, a ne beli luk, nećemo imati tu težinu na želucu. Ostaje tu. Vidjeli ste, nema ovde 50 ml vode. Dakle, evo još jednom da ponovim. Na kilogram mesa, 600 grama masnije svinjetine, mlevene, može i na krupno, oko 300 grama junetine, 2% soli, u ovom slučaju to je 20 grama soli, i sve ostalo otprilike sam stavio pa po nekih 5 grama. Ovo sad već miriše na kobasicu. O da.
I to šta, sad ćemo samo ovako da oblikujemo ovo meso, pa u neku, eto, kobasicu da kažem. Malo deblju. Volite deblju, volite tanju, kako god. Šta možete još ako želite? Nećete pokvariti, bit će samo ukusnije. Možete da dodate sad u ovu masu, naravno ako je pržite odmah, možete da dodate u ovu masu sitno seckani crni luk. Ja ću evo na primjer da napravim 2 ove kobasice bez i 2 sa crnim lukom. Eto. Malo da iseckamo samo luka, ne treba nam mnogo. Ali nikako crni luk ne ide u svežu kobasicu ako hoćete da je dimite i da je ostavljate za kasnije. To može sad od ovog svežeg mesa da probate i to je to. Jednostavno pokvarilo bi se jako brzo. Ili ne morate ovakav oblik ni da pravite. Možete da napravite oblik pljeskavice, ćevapa, kako god želite. Voda, slana. Palentu, odnosno kačama, kad pravimo solimo vodu odmah. Šta ja radim? Ja u hladnu vodu stavljam kukuruzno brašno. I onda sam 100% siguran da neću imati grudvice. Inače, obično pripremam ovo od belog kukuruznog brašna, međutim, čika od kog kupujem to na pijaci nije došao danas. A brašno mu je, pravo sa potočare. Ozbiljno dobro. Evo, ovo čim bude krenulo da se kuva, stegnuće se. Posolili smo i na kraju ide tu, umjesto putera, ide bre srpski puter ili kajmak. Kajmak bre. Ovo što se uhvatilo malo, to je od paprike. Da se ne plašite da li vam je zagorelo možda ili nije. Ne, to je od paprike. E sad, često imam pitanje, kako da znam da li je gotovo ili nije. Ovako kada stisnem i ako mi meso pruža otpor, odnosno osjetim da je tvrdo, odnosno tvrđe nego ovo živo, siguran sam da je meso gotovo. Samo ovako da napravimo kao neku skakonicu. Jedna. Vidite ovo. Ne sekirajte se. Sve je to u ovom tanjiru. Biće i ovde. Pa onda ovako umuljamo malo. Jedna. Druga. Ja ne mogu ovo bez luka. Nikako. A vi? Kako bez crnog luka?
pa onda. I ajmo malo još ove dekoracije. Ljudi, što sam ja srećan kad sam napravim nešto što obično svi kupujemo. Prvo, da ne pričam koliko je ukusnije. Drugo, samim tim je i zdravije. I treće, boga mi, i to je bitno, vodimo računa o budžetu. Ovo je bila još jedna Rašina kuhinja. Znate gde ćete me naći. Instagram i YouTube kanal. Vidimo se. Ćao!